Dragi moji, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Ovo će da bude, znači, za slobodne čitanje, da pogledamo ko to dolazi u vaš život, ili neko novi, ili neko stari, da pogledamo. Znači, prvo idemo sa vatrenim znakovima, pa sa vazdušnim, onda idu vodeni i na kraju zemljani. Znači, u opisu videa ću da vam ostavim vreme kada je koji znak. Ok, pa da idemo da krenemo, znači, sa vatrenim znakovima. Šta moji vatreni, znači strelac, ovan i lav, mogu da očekuju? Ko to dolazi, znači, za slobodne? Ko to dolazi u vaš život? Ok, da vidimo šta moji vatreni mogu da očekuju, moje vatre. Da vidimo ko to ulazi u vaš život. Six of Swords, definitivno. Moguće neki vazdušni znak vam ulazi, znači, u vaš život. Moguće neko ko i putuje ili ima neki posao što se puno kreće, što puno putuje, znači, definitivno nije osoba koja je znači, ono, na mestu, znate, voli da se kreće, voli da takav je. Isto kao i vi, vatreni moji, jel tako? Moguće i neko da nije iz vašeg, znači, iz vašeg grada ili države. Moguće nekog koga ćete na internetu ili preko interneta da upoznate. Isto tako moguće i to za neke od vas. Moguće, znači, da su baš izašli iz neke teške veze. Isto tako, znači, i to imam poruku za nekoga od vas. Ali sviđa mi se ova energija, sviđa mi se. Budite mi otvoreni malo i za, znači, malo i za net neke aplikacije, ok, online. Moguće neki lav, ili blizanac, ili neka vodena, znači, energija ovdje da znači, imamo prvu kartu, imate The Strength, neko, znači, koji je jako jak, jako mi se sviđa, jaka ličnost, ono, jaka ličnost. Moguće i puno da ta osoba na zdravlje, na sport, jako je aktivna, taj imam osjećaj, jako je aktivna, jako je, znači, voli i da zdravo živi, da se zdravo hrani. I inače, jaka ličnost, nije neka, znate, ono, nego jaka ličnost i čvrsti karakter imam. Vrlo moguće lav, znači, da ima u natalu, ali ne mora to da bude, sad nije ni važno, ali, znači, jako mi se sviđa, jaka ličnost, znači, puno moguće da ide i da vežbam, da se bavi sportom, i to vrlo moguće, znači, jako, sviđa mi se, jako mi se sviđa, znači, ova energija. Onda imate kartu Four of Cups. Vrlo moguće, kada budete upoznali ovu osobu, da nećete da budete zainteresirani na prvu. Možda nije vaš tip, možda nije neko na koga ste vi navikli, možda je totalno drugačiji od ljudi sa kojim ste izlazili do sada, znate? Tako da nemojte, znači, da mi budete u ovoj energiji, znači, Four of Cups, da vas, ono, dajte priliku svakome, mislim sad svakome, znate li već šta ja hoću. Nemojte da ono mislite, hoću, ja volim samo plave, ili volim samo ljude sa plavim očima, recimo, ili znate te takve što imamo mi, ili volim samo, znači, nekoga ko voli da jede voće. Pričam, ja lupam sada malo, ali vi mene razumete, je li tako? Znači, malo budite otvoreni, vi za nešto drugačije, za nešto novo, pošto imam osjećaj da je ovo neka osoba koji nije vaš tip, dosadašnji tip, koji je drugačiji, taj imam osjećaj, znate? Tako da nemojte da mi budete u ovoj, nego, znači, dajte šansu svakome novom potencijalnom udvaraču, da kažem, ok? Nemojte slučajno da nešto prođe pored vas što može da bude jako dobro,
Okej, okay. Nemojte da mislite ako je neko što nije, što ne živi u istom gradu, i to imam za nekoga od vas poruku, da ne živi u istom gradu kao vi ili u istoj državi, da mislite, ma šta će mi taj, samo mi taj fali. Nemojte, pošto imate ovdje vrlo moguće da je neko, znači, da nije iz vašeg grada ili države, da znate neki stranac, vrlo, vrlo moguće. Neko ko je drugačiji od vas, i to imam osjećaj. I ovdje imate magician, znači moguće blizanac, moguće sa nekim blizancem, znači da ćete imate lava blizanca, vodenu, vazdušnu energiju ovdje. Imam osjećaj da je ovo neka nova osoba, jako mi se sviđa, nešto novo, znači, ovo ni slučajno nije neko iz prošlosti, nego je nova osoba, definitivno. The Magician, znači, imat ćete, to je, iako na prvu loptu, taj imam osjećaj, ova osoba kada se bude pojavila, vi ćete da mislite, ma šta će mi taj, molim, lepo, šta je ovo, nisam ovakvog naručio, naručila, hoću nešto drugačije, nešto, taj imam osjećaj da će da bude nešto drugačije, ali ipak, vi ste ovo manifestirali, to je, ipak će vam doći ono što vi želite, samo u nekom drugačijem izdanju bi ja rekla. Zato budite mi otvoreni, ok, za drugačije, ali ipak na kraju će to da bude to što vi želite, mada možda ne znate sada. Znate li, jel ma razumete što hoću da kažem? Budite mi samo otvoreni za malo drugačije tip ljudi sa kojim ste preizlazili. Ok, pošto ovo sviđa mi se, jako je ova jaka osoba, to mi se čvrstog karaktera, nije neki lažov, nije neki, znate, nego jak. I imao je iza sebe, ta osoba imala iza sebe ili neku napornu vezu ili možda i razvod za neke, ali definitivno je neku napustila vezu katastrofa, znači gdje je ta osoba ojačala, ko ličnost, izgradila se je, odlično, jako mi se sviđa ta energija. I dajte znači šansu, dajte šansu nekome ko je drugačiji, na koga niste navikli, zato što može da bude jako dobro. Nemojte da imate predrasude, ok? Nego budite mi otvoreni. To je definitivno vam dolazi neko koga ste vi prizvali, da kažem. Koga ste prizvali, ali možda je totalno nešto drugačije nego što vi mislite da želite. To hoću da kažem, ok? Ali ima potencijala, jako je dobro, sviđa mi se jaka, čvrsta energija, ok? Odlično, sviđa mi se za moje vatrene, to je to, znači evo, baš mi se sviđa i što nešto sveže dolazi, nešto novo, odlično imate energiju, budite mi samo otvoreni, to je to, znači što imamo za vatrene, idemo dalje za vazdušne moje, da vidimo šta moji vazdušni, znači ovo je Blizanac, Vaga i Vodolija, ok? Šta vi možete da mi očekujete? Ko će to da se pojavi, znači, vi koji ste slobodni? Ko vam to dolazi u život, ok? Da pogledamo za moje vazdušne znakove. Vatreni su imali, odlično, da vidimo šta imate vi. Da vidimo moji vazdušni. Six of Pentacles, jako dobra energija, sviđa mi se jako, moguće neki zemljani znak vam ulazi u vaš život, ali definitivno, znači, ovo je energija neko ko je jako dobrodušan, ko je jako voli da pomogne, na koga možeš da računaš, ko je jako korektan, fair, i osjećam toplinu, ova osoba baš onako je topla, znači, baš onako dobrodušna, to imam osjećaj. Odlično, i ta osoba isto tako moći ćete da se oslonite na tu osobu, da vam nešto pomogne, da vam bude ono, znači, oslonac u vašem životu, na neko, znači, neko na koga možeš da se zaneseš, jako mi se sviđa, jako mi se sviđa. Jako mi se sviđa. Isto tako da znate, malo će da budu posesivni, imam osjećaj. Moguće neki bik ovdje da bude, ne mora da bude.
Znači, jedino tu malo, da, vole da pomogne, vole to, ali malo će da budu ono ljubomorni, posesivni, znate, taj imam osjećaj. Imamo ovde ide vodoliju, znači, imamo i strelca. Ajde da pogledamo. The Hierophant, da, vrlo moguće bik, evo, znači bik, ova osoba je koja voli tradicionalnu vezu, koja znači nema, evo sad ćemo samo da ja, jako mi se sviđa, znači ovo mi, definitivno za neke od vas zemljana energija vam dolazi, znači zemljani znak, ili bik jarac, ili bik jarac, ili bože šta je treće, mozak mi je stao, devica. Eto, znači definitivno je osoba koja voli tradicionalnu vezu, koja voli znači da se veže, koja voli znači sigurnost, isto tako znači i koja voli isto tako znači koja voli možete da računate i na brak ako to želite sa tom osobom znači i voli da pokaže svima to je moja devojka, to je moja žena, da se diči, znači, sa svojim partnerom. Taj imam osjećaj, tu energiju osjetim od te osobe. Ali isto tako, jedino što je malo mana, da ja kažem, ako me ne pitate, malo je posesivna i ljubomorna, znate, tu malo, to malo osjetim od te osobe. Ali inače, totalno kontra od kakve, ono, lepršave energije. Ne, ovo je čvrsta, čvrsta osoba, znači, neko stvarno na koga možete da se zanesete, i ako želite ozbiljnu vezu, definitivno vam dolazi materijal za brak, za ozbiljnu vezu, definitivno, znači, Knight of Pentacles, i ta osoba, znači, želi da polako ide, znate, ne želi da brza stvari, nego želi polako, želi polako. Isto tako, za neke od vas, čekali ste dugo na tu osobu, isto tako, ako ste mi duže vremena sami, znači, dolazi vam ta osoba, dugo ste ju čekali. Za druge od vas, znači, ova osoba će htjeti polako sa vama, da vas prvo upozna, da vas upozna, da se uveri, znači, da ste vi ti, da kažem, da pašete, ono, znate, da vas pravo upoznaje polako, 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 ali sigurno. Ovo je osoba koja želi ozbiljno, koja traži ženu, koja traži muža. Znate, i na to možete, znači, to možete da tako, takva energija vam dolazi, to možete da računate. Imate, znači, The Magician ovde, moguće je neki blizanac da vam dolazi, ili pogotovo za moje blizance da vam dolazi ovakva energija. Ali znači, definitivno, šta osetim, to sad nema ni veze, horoskopski znak, ali znači, šta osetim ovde? Osetim je da ste ovo manifestirali vi, pošto ovo ste željeli, ovo ste si prizvali, ovo je ovo ko vam sada dolazi, to ste željeli, to ste si prizvali da vam dođe i dolazi, da znate, doći će vam, znači, za neke od vas, doći će vam u aprilu, možete da očekujete da se vam ova osoba pojavi, da vam dođe, definitivno, znači, da znate, jako imate odlično, Bože, bit će ovdje venčanja, moji vazdušni, znači definitivno ako ste se mi napatili, ako ste imali koje kakve situacije sa bivšima, dolazi vam nagrada, da znate. Ovo je znači nešto što ste htjeli, što ste željeli, što ste, stvarno, dolazi vam znači što ste manifestacija vaših želja, da znate. Definitivno, odlično imate energiju, znači ako je to ono što želite, ako želite ozbiljnu vezu, ako želite brak, definitivno vam dolazi, znači imat ćete priliku, definitivno, ok, to je to, znači, ili april, maj, tu bi ja rekla, da, ali brzo će to, ništa vi meni ne brinite, pošto imamo ovdje bika, imamo blizanca, tako da znate, ok, to je to, znači, ali ne mora da bude sad za sve tada, znači, može to i pre da bude za neke od vas. Tako da, kad se budu pojavili, vi meni u komentarima mi javite, da znam kad su došli, ok, ali to sad ni nema veze, kad su došli, nego nek samo oni dođu, to je bitno, ok? To je to, znači, što imamo za moje vazdušne, idemo dalje za moje vodene, da vidimo.
moje vodene. Znači, šta moji vodeni znakovi? To su škorpion, to je riba i rak. Ok, šta možete da mi očekujete? Ko će to da vam se pojavi? Znači, ko će da dođe u vaš život? Za moje slobodne vodene. Queen of Swords, vrlo moguće neki vazdušni znak, da će da vam se pojavi, znači neki vazdušni znak koji želi od samog početka da zna gdje ovo ide, znači da ima jasan odnos. Ovo je osoba koja voli istinu, koja voli, znači da zna u svakom trenutku na čemu stoji, koja je jako korektna, koja, znači, jako mi se sviđa. Da znate, jako mi se sviđa. Ajde da vidimo. Nine of Wands. The Fool, moguće i neki ovan. Neki ovan, imamo ovdje, znači, imamo sve energije, tako da... Eto, i ovan je iskočio, tako da, ali sviđa mi se, jako mi se sviđa ova energija, znate? Isto tako, možda će vam ova osoba, pošto vi ste vodeni znak, možda će vam biti na prvu loptu, ono će da vas malo odbije, što je kao malo hladna, tako će da deluje, znate? Da bude ono malo, pošto moguće, pogotovo ako je neki vazdušni znak, da će tako da vam deluje, znate? Ali, a to je samo onako njena, da kaže maska dok nekoga ne upozna, znate, ali jako mi se sviđa ova energija zato što je iskrena, znate, što je jako retko. To osjetim ovdje. I sa tom osobom znaš na čemu si. Nema ono, znate, nema zavlačenja, nema, nego u svakom momentu znaš na čemu si sa takvom osobom. To osjetim baš od te energije. Nine of Wands. Da, nešto će da vam bude kad ju budete upoznali ovu osobu. Ovo definitivno osjetim da je ovo nova energija. Bože, kako zanimljivo za sve tri. I za vatrene, i za vazdušne, i za, evo, sada vas, svi novi dolaze. Hvala Bogu, nemamo neke stare ovdje energije, nego sve nove energije osjetim, znate. Baš zanimljivo i odlično. Nine of Wands, nešto će da vam bude, nešto će, kad ju na prvu loptu budete upoznali ovu osobu, znači, bit će vam nešto što ćete da mislite da vam se ne sviđa, znate, ili će da bude to, da deluju hladno, pa da vam to bude odbojno, nešto će tu da bude, što će da vam bude, ma ne sviđa mi se baš ta osoba, nešto mi tu nije, znate, tako ćete da mi reagirate, to osjetim. Isto tako, za druge od vas, opet, ova osoba će da ima zid, pošto je bila povređena, znate, pa će da bude ono, ali sve je to dok se ne upoznate, tako da moj savjet je ovdje, to sada osjetim, što je najbitnije, znači, moj savjet je da polako i da nemate predrasude, nego polako, da date šansu, da ako bude neko da vas privuče, polako, znači da upoznate, pošto moguće, iako ova osoba možda hladno će da deluje na početku, nisu oni takvi ni slučajno, nego bili su povređeni pa imaju zid, plaše se, znate, ali mi se sviđa ova energija, tako da nemojte, znači da odmah vi to ono, ma šta će mi to, polako moji vodeni, okej. The Fool, moguće i neki ovan, znači, ali definitivno nešto, budite mi hrabri za nešto novo i da mi uđete u rizik sa nekim novim, da mi probate nešto novo, da mi probate, znači da možda je ova osoba totalno drugi tip nego što ste vi navikli, znate? Ako vam bude neko da vam se nešto sviđa, ali da vas isto tako i nešto
odbija u smislu niste možda navikli na takvu osobu. Ili ako je ovo, evo što sam to osjetim, znači možda će ovo da izgleda malo hladnija ili nešto tako, pa vam bude odbojno. To je samo, znači, to je samo nije osoba u stvari takva, ok? Dajte šansu, znači, toj osobi. Idite na date, idite na piće, na ručak, na večeru, znači, da upoznate tu osobu. Budite mi hrabri, ok? I budite mi otvoreni za nove, pogotovo i neki Jovan ako bude možda, znate, moguće neki Jovan da vam se pojavi, ali ne mora da bude. Ali ovo osjetim je vaša energija, budite mi hrabri, ok? Dajte šansu, idite, neka vam nije teško, nemojte da odmah da mi budete i vi ono, znate, ako sad ne bude sve odmah, wow, da mislite, ma nema ništa iz ovoga. Idite, dajte šansu, ok? Riskirajte, budite mi full, riskirajte, tu imam poruku za vas, ok? I imamo ovdje, znači, Nine of Pentacles. Ovo je osoba koja ima veliko samopouzdanje, moguće je zemljani znak, ne mora da bude. Ali, znači, ovo je osoba definitivno koja se jako izgradila kao ličnost, financijski jako, jako dobro stojeća, jako dobra, uspješna u onome što radi. Financije su baš, baš, baš odlične, znači, i poštovanja, cenjena. I ono, nije osoba, znači, osoba koja isto tako voli da provede vrijeme. Da, ok, partnerstvo je to, sve ok, ali nije ono, znate, osoba koja je jako posesivna i koja 24 sata mora da bude sa vama, nego voli da ima neke svoje hobije, neke svoje stvari, znate, voli da provede i sa sobom, znači, jedna jako zdrava osoba, zdrava ličnost, tako da nemojte da mi ispustite ovu osobu, jako mi se sviđa njena energija, znači, jako, jako samopouzdana, izgrađena ličnost, to osjetim ovdje. Nemojte slučajno da mi, znači, nego ako bude nešto, to osjetim na prvu loptu, ako bude nešto da mislite, ma šta će mi taj, ma nešto tu je, ali uopšte nije to. Dajte šansu, istražite, budite mi hrabri, ok? Pošto jako mi se sviđa ova osoba, jako, jako sviđa, jako mi se sviđa, zrela ličnost, izgrađena ličnost, uspješna u poslu, tačno zna šta želi, šta ne želi, ok? Nemojte da ovo ispustite, moji vodeni, ok? Pošto odlična energija vam odlazi, čujte mene, dolazi, joj, dolazi, ok? To je to, radujem se za moje vodene. Idemo dalje, još za moje zemljane. Znači, jarac, devica i bik, ok? Da vidimo ko to dolazi za moje, znači, zemljane znakove. Šta sve leti? Sve leti. Ko dolazi u život, znači, za moje zemljane? Da znate, za sva tri smo imali nova energija dolazi. Neko novi. Two of Swords, šta je ovo, zemljani? Ha, moguće neka, znači, vazdušna, neki vazdušni znak će da vam dođe. Ali definitivno, znači, nešto ovdje, Two of Swords, nešto ćete morati da mi odlučite. Imat ćete, za neke od vas, imat ćete opciju, dve osobe vam dolaze, pa ćete morati da mi odlučite sa kim, ko je najbolji izbor za vas. I to imam poruku, opasni ste mi, ha, moji, znači, zemljani. Ajde da, isto tako, znači, za neka od vas mi sada dolazi, ako je ovo neko, znači, koga već poznajete, ne pričate, blokirani, i to, osjetim ovdje, znači, i tu energiju, ok? Ace of Swords, puno imate, Ten of Pentacles, dolazi vam, definitivno vama dve osobe dolaze, definitivno. Za neke od vas, neka iz prošlosti sa kojom ne pričate trenutno, i znači neka nova osoba, i morat ćete da odlučite šta ćete, i definitivno imate odličnu energiju. Da, definitivno dve osobe, znači i prošlost vam se vraća, i neko novi vam se, i neko novi. Ace of Swords, imat ćete priliku, i bit ćete mi u problemu, ne znam,
znate koga da izaberete. Nudit će vam se Ten of Pentacles, ozbiljna veza, brak, znači nešto ozbiljno, ozbiljna, dobit ćete priliku za ozbiljnu vezu, ali imat ćete problem, nećete znati koga da izaberete. Taj vam osjećaj, znate? Ali imate odličnu energiju, znači definitivno. Imate ovdje znači moguće neki vazdušni znak da vam dolazi i imamo i zemljanu energiju, neki drugi još zemljani znak. Ali definitivno, ali sviđa mi se ovdje Ace of Swords, znači Ace of Swords, prilika za novi, ovo je ova nova osjetim, znači novu energiju. Ace of Swords, jako mi se sviđa kod ove energije, ovo je osoba, znači, koja voli istinu, koja voli da zna na čemu stoji u svakom trenutku. I kod ove osobe nema muljaže ni slučajno. Znači, jako je iskrena osoba, jako iskrena, jako je ono odličnu energiju. Znači, osjetim od ove osobe baš odličnu energiju, da znate. Definitivno. Voli isto tako, ova osoba voli jako prirodu. Jako voli, znači, da provede vrijeme u prirodi, osjetim, pogotovo planinu. Jako voli. Tako da ako mi vi ste taj tip, isto znači odlično. I to je definitivno osoba. Znači, dolazi vam osoba nova i stara, definitivno, i bivša neka energija. Ali dobit ćete priliku, definitivno, znači, za ozbiljnu vezu. Ali imat ćete vi problem, pošto nećete znati koga da izaberete. To će da vam bude glavni problem. Zemljani, opasni ste mi. Isto tako, ova osoba je jako uspješna, financijski odlično stojeći, da znate. Odlično, jako su uspješni. Znači, baš financijski, wow. Da znate. Ali imat ćete problem. Imat ćete, ali dobar problem, to je dobar problem. Znači, morat ćete da napravite odluku, pošto imam osjećaj, znate što imam osjećaj? Morat ćete da izaberete, da li da slušate srce ili razum, koja je bolja opcija, pošto jedna će da bude opcija ovdje, znači, koja će da vam razum kaže, ovo ti je odlična prilika, znate? Ovo je, znači, odlična osoba za sve. A opet druga osoba je ona koja vas vuče, kod koje vas vuče, znate? Tako da, moji zemljani, odlično, znači, imate i vi isto tako. Pa mi onda kad se neko pojavi, znači, svi vi, ostavite mi, znači, onda u komentarima da znam ko se to pojavio, kad se pojavio. Okej, odličnu imate energiju, baš mi se sviđa, stvarno, odlično čitanje. Dobro da sam ovo uradila, eto, baš mi se sviđa. Tako da, za sve znakove, znači, odlična energija, okej? To je to, znači, što imam za moje slobodne dušice, da smo pogledali konačno, znači, šta možete da mi očekujete, ko to dolazi u vaš život. Nadam se da će ovo da pomogne nekome i da nekoga usreći ovo čitanje. Ja vam želim jedan divan vikend i nemojte da mi zaboravite. Good vibes, Oli, ljubim vas.